Britney, hajde da skinemo pokopce. To je iPhone. Wow, baš nam se posrećilo. Cool. Kako lep. Moram odmah zapaliti selfie. Hej, zašto ekran ne radi? Pa to je čokoladni iPhone. Sad ću ga probati. Wow, to je baš ukusno. Sviđa mi se moj telefon, iako nije pravi. Wow, blago tebi. Hoću ja da probam. Julie, šta čekaš? Digni svoj pokopac. Jao, tačno. Možda sam i ja dobila čokoladni iPhone. Ne, to je bolelo. Britney, prestani da mi se smeješ. Ni moj iPhone nije loš. Oho, vidi. Uključila sam aplikaciju i sad mi u telefonu pliva čokolada. Cool. Wow. Ovo stvarno radi. Baš ukusno. Upravo sam popila čokoladni sirup direktno iz telefona. Wow, super. Šta još ima ovdje? Imam još jednu aplikaciju sa Skittles bombonama. Sad ću i njih probati. Da, to je neverovatno. Što? Ne mogu da verujem. Julie, mogu li ja da probam, molim te? Pa dobro, probaj. Baš ti hvala. Hej, na mene je pala samo jedna bombona. Tako mala, ozbiljno. Želim više. Hej, prestani da se smeješ, Julie. Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Jao, baš je nezgodno ispalo. Evo još bombona. Sad ću ih skupiti i dati svojoj drugarici. Britney, posluži se. Baš ti hvala, Julie. Baš si dobra. Hajde da otvorimo pokopce jedna drugoj. To je lizalica. Cool. Da, sad ću je probati. Wow, baš je velika. Da, i moja isto. Čekaj, došla mi ideja. Pošto oba imamo lizalice, hajde da se takmičimo koja brže pojede. 3, 2, 1, krećemo! Pobedit ću. Moja lizalica je tako ukusna. Čekajte, pa to nije karamela? Tačno. Imam čokoladnu lizalicu. Da. Sigurno ću biti brža od Julie. Kako je, Britney? Oho! Dobila je čokoladu? Ne. Brže će je pojesti. Moja lizalica se ne može gristi. Šta da radim? Nema mnogo vremena. Jezik mi je već pocrveneo. Treba smisliti nešto. Tačno. Uzet ću čekić i izmrviti lizalicu. I... eto ti. Da, tako je. Sada mogu to sve brzo pojesti. Gotovo. Krećem. Šta? Već? Moram se ubrzati. Posljednji komad i... završila sam. Ja sam brža. Pobedila sam. Mogu li ja biti prva? Super. Šta je to? Pa to je prsten. Cool. Baš je lep. I odgovara mi. Čekajte. Sladak je. Probat ću. Da, dobila sam čokoladni prsten. Ekstra. Što? Britney tako privlačno jede. Hoću ja? Tačno. Treba pogledati šta je ispod mog pokopca. I kod mene je prsten. Kako lepo sijaje ovaj dijamant. Cool. Čekajte, ali šta će mi pravi prsten kad ga ne mogu pojesti? Šta da radim sa njim? Tačno. Britney, možda hoćeš da se zameniš sa mnom? Ne, neću. Očekivala sam to. Došla mi je ideja. Sad ću pozvati svoje prijatelje. Halo, možete li doći odmah? Čekam. Evo vas. Ćao, čao, drugari. Britney upoznaje moje prijatelje. Draguljar i prodavač slatkiša. Moja ideja je jednostavna. Prodaću prsten Draguljaru, majku. Moram ga pregledati. Neverovatno. Pa to je zaista pravi dijamant. Ne mogu da verujem. Julie, uzimam taj prsten. Uzmi pare. Wow. Sad ću dati sve pare Nicole. Izvoli. Trenutak. Imaš dovoljno za kutiju čokoladnih prstenja. Izvoli. Wow, ne mogu da verujem. Otvaram. Wow.
Koliko čokolade? Blago meni. To je bio odličan plan. Oho, a ja imam samo jedan prsten. Nudila sam ti da se zamenimo. Kasno je sad. Hajde da odlučimo ko će prvi skinuti poklopac. Obe makaze. Okej, otvorit ćemo zajedno. Wow, pa to je čokolada. I kod tebe isto? Hajde da probamo. Hajde, obožavam čokoladu. Joj, to nije čokolada. Previše je tvrda. Julie, vidi šta je kod tebe. Dobro. Oho, pa to nije čokolada, nego paleta sa senkama. Jestivim senkama. O, da, to je prelepo. Jao, blago tebi. O, i ja bih htjela da probam. Da, to je nevjerovatno ukusno. Pojela sam poklopac, a sad ću probati senke. O, da, to je divno. I ukus je dobar, sviđa mi se. O, vidi, sad su mi zubi šareni. Da, izgledaš baš smešno. Ostalo je pojesti još malo. Je li to četkica? Probat ću je. Wow, baš je ukusna. I drugi deo palete. Britney, šta je? Hoćeš da probaš moju paletu? E pa ne, neću ti dati. Previše je ukusna. Jao, o, pa ja imam pravu paletu. To znači da se mogu lepo našminkati. O, da, bit ću nerealno lepa. Još malo. Da, završila sam. Baš sam lepa. Zar ne, Julie? Wow, tvoj make-up je zaista prelep. Hoću i ja. Britney, možeš i mene da našminkaš, molim te? Nema problema, sad ću. U stvari ću se osvetiti ovoj cici. Bićeš mnogo lepa, Julie, obećavam ti. Gotovo, možeš se pogledati. Šta? Britney, šta si uradila? Izgledam užasno. To uopšte nije smešno. Naljutila sam se. Jedva čekam da počnemo. Da li ti čuješ nešto čudno? Ajde već da otvorimo. Mamice, to su buba švabe. Ako sam se uplašila. Uzmite kartice. Predlažete da poližem buba švabu? Nema problema. O ne, gotov sam. A ja nemam ništa. Super. O, prokletstvo. Ne želim da radim to. Wednesday, hajde ti si prva. Nema problema. Hej, gde si krenula? Dođi ovamo. Rekla sam stani. Wednesday, šta si uradila? A da li je buba švaba u redu? O, mamice. Ne plače, Enid. Wednesday više neće raditi tako. Bićeš mi zahvalan kada dođe red na tebe da jedeš buba švabu. Ja sam završila. Mike. O Bože. Polako, Enid, smiri se, imam ideju. Sad ću pokušati da vas krsne buba švabu. Dakle, trenutak. Holy moly! I spreman sam. Idemo. Jau. Nije uspelo. Smiri se, pokušat ću još jednom. Šta je ovo? Ne ide mi. Ups. O ne! Ne brini, Enid, više nikada nećemo vređati insekte. Jadna. Ali ipak je moram pojesti. O ne, fuj, kako gorko. Odvratno. Enid, ne plači. A mogu li ja biti prva? Super, hvala puno. Wow, kakva lepa tortica. Ne žurite, ljudi, prvo kartice. Ja mogu da ližam tortu, super. O ne, to nije fair. O da, kakva sreća. Kakav miris, ja ću da počnem. A vrlo rado ću polizati ovu tortu. O da, to je preukusno. Šteta što mogu samo da je ližem. Mada i tog mi je dovoljno. Prelepo. Ovaj fil je super. O Bože. Torta je sva u tvojoj pljuvački. Odvratno. Ali nema veze. Imam rezervni plan. Mamice? Da, ja sam u redu. U redu sam. Wednesday, šta to radiš?
Ne razumijem. A zašto ona sipa zemlju po torti? To je tako odvratno. A ja mislim da je tako mnogo bolje. Super, sada torta izgleda veoma primamljivo. Spremna sam da je probam. O da, to je druga stvar. Bože, ona jede sirovu zemlju. Povratit ću. To nije sirova zemlja, već čokoladne mrvice. Mogu li ja? Ne mogu li ja? Hajde da otvorimo. Wow, kola. Hej, daj to vamo. To nije fair. Opet ste zaboravila na kartice. O, ja ću piti kolu. Super. Daj mi! Mike će da liže kolu. A Enid ne radi ništa. O ne, to je tužno. A ja obožavam kolu. Dakle, probat ću. Hej, kakva je ovo šala? Zašto ne mogu da je popijem? O, da li to vidite? To nije samo kola, to je žele od kole. O, da, prelepo. Mike, prestani. Dosta je. Pošto Mike ne može da prestane da jede žele, onda moram da mu pomognem. O, šta je bilo? Padam! To je bilo smešno. Nadam se da je još nešto ostalo. Jasno, stvar. Bez tvoje pomoći ne mogu. Hajde, iscedi žele. O da, odlično, hvala ti. Da, to je stvarno ukusno. Bravo, stvar, slobodan si. Hajde, vrati mi moju flašu. Šta je to? Odsečena ruka! U pomoć! Jako smiješniš. U pomoć! Peci, peci, pec, ti si mali. Zec, da. Hej! Wow, obožavam nudle. Čekajte, gde su kartice? Ovo je moje? Da vidimo. Šteta. Haha! O, a meni se posrećilo, da! Blago meni! Dakle, ja ću biti prva. Ove nudle izgledaju prelepo. Čekajte, kako da držim ove štapiće? Valjda tako? Kakav miris? Kakav je ukus? Ovo je stvarno ukusno. Oduševljena sam. Čekajte! To je ljudo! O ne! Opet sam zaboravila da pogledam. Ove nudle su sa ljutom paprikom. Mamice! Ideja! Moram hitno da stavim glavu u frižider. Da, tako je mnogo bolje. Kakvo olakšanje. Šta je bilo? Moj jadni jezik. Ljudi, u pomoć! Mike, vuci! Hvala, druže. U redu sam. Šta vam je? Enid, tvoj jezik. Šta? Mamice, šta je ovo? Jezik mi se rastegao. Moram hitno da ga sakupim usta. Eto. Gotovo? Hajde, Mike. Srećno. Dajte da razmislim. Imam ideju. Pošto su ovi rezanci veoma ljuti, ješću ih zajedno sa vodom. I ako mi postane ljuto, na vreme ću ugasiti požar. Da, ja sam pravi genije. Bravo! Odlično si smislio to. Da, znam. O ne, u čemu je stvar? Nemam više vode! Nisam bio spreman za to! U pomoć! Wednesday, želiš li rezance? Ne, hvala. Ni ovdje nema vode! Kako je to moguće? Nemam drugog izbora. Dobro je. Kako vole da pričaju. Opa, nova hrana. Cool. Ne, blago meni. A meni se nije posrećilo tužno. Znači, kod mene, da! Ja ću da počnem. Dakle, dođi kod mene. Ali pre toga ću napraviti par selfija. Tačnije, par spotova.
prekinu selfija. A gde ovdje je emitovanje? Ćao svima, ja sam Enid i danas ću probati čokoladu. Stavite like ako i vi želite takvu. Dakle, otvaram je. Wow, nevjerovatno, kako lepo miriše. Gledajte. A sad ćemo da vidimo šta je unutra. Ого, koliko punjenja, nevjerovatno. Pa, jesu svi spremni, onda počinjem. Priznajem, ovo je veoma super. Sviđa mi se. O, da. Enid, prekinut ću tvoj live. Ups, pa dobro. Pozdrav, vidimo se. Nevjerovatno. Davno nisam probala nešto toliko ukusno. Hoćemo i mi. Da, ovo je super. To je divno. Ej, šta? A gdje je moja čokolada? Izgleda da ju je neko već pojela. Dobro, neka uživaju. Mogu li ja otvoriti? Šta? Prazno pakovanje žvaka? Kako to? To je nemoguće. Neko je pojeo ovu žvaku pre nas. Hey, you! Odvratno. Ne mogu da gledam to. Hajde bolje da vidimo kartice. Šta? O ne, vi kako hoćete, a ja odustajem. O, prokletstvo. Da, imam sreće. Enid, hajde da vidimo kako ćeš se snaći sa žvakom. Gadno, gadno, gadno. Čak neću ni da je pipne, a kamoli da je liža. To je najgore što sam ikad jela. Bacila si žvaku, znači da sam slobodan. E pa ne, sad ću je doneti. Eto, uživa maj. Šta? Ne. Bože, Wednesday, zašto si to uradila? Jao, sad je još i sa dlakama. Sklonite se, imam ideju. Sad ću kao naučnik pogledati je pod mikroskopom i sve ću saznati. Jao, mamice, koliko ovdje ima mikroba? U takvom stanju se definitivno ne može jesti, ali zato može da se očisti. Samo su zato potrebne čiste rukavice. I naravno, moj antimikrobni sprej. Da, sad ću dobro poprskati ovu žvaku. Eto, sad je žvaka čista, kao nova je. Cool. Ma daj, Wednesday, to je bila odlična ideja. Dakle, vaš prvi zadatak će biti... da spremite šarene torte! Da, to mi možemo. Uspećemo. Pamtite da nemate mnogo vremena. Počnite! Dakle, da bi sve stigli moramo raditi odvojeno. Eto, to je knjiga moje bake. Izvoli. Oho. Šitanaku možete. Jesi ludak? Mleko, jaje, brašno. Bravo. Daj ovamo, kuvaj. Treba malo brašna, zatim mleko, 2 jaja. Dakle, a sada treba sve promešati. Popravio sam. Dobar Reels. Da, tako je. Polako. Wow, kakve patike. Hoću i ja sebi da uzmem takve. A? Šta to radiš? Jo, izvini. Tako je čak i bolje. Dobro je što uvek imam kuvarsku kapicu. Vrati, moram da započnem emitovanje. Vratit ću posle šovu. Gledaš patike? Baš su lepe. Hoćeš sebi takve?
Ne, ali došla mi je dobra ideja. O, to je suvišno. I ovo isto. To nije loše. Aha. I ja imam ideju. O, tako je stvarno bolje. Da, dodat ću još žele bombone. I posljednji dodir. Wow, kakva lepota! Moji pratilci će biti oduševljeni. Toliko lajkova. Hajde da zapalimo selfie. Nasmeši se. Skoro je spremno. Vadi brže. Šta? Brate, to je fil za tortu. Preukusno. Dobro, treba se ubrzati. Tako je. Pažljivo ću seći. Da. A sad ću premazati sve filom. 1, 2, 3. A sada ukrasi. Jel misliš isto što ja? A ti misliš da ja mislim isto što i ti? Ja mislim da ti misliš da ja mislim isto što i ti. Slatka pucnjava! Da. Počinjemo na 3. 3! Ha! Da, eto ti! Stop! Nešto nedostaje. O, da. Dragi gledalci, vreme je isteklo. Hajde da sumiramo prvu rundu. Započinjemo degustaciju. Dakle, hoću da vidim tortu dečaka. Mi smo muškarci. Dobro. Jako zanimljivo. Što? Stvarno? Ne! Šta je to? Ljuska jajeta? O. Da. To je najgore što sam ikad probala u svom životu. Lindsay, plašim se. Neobičan dizajn u stilu moderne plažne kolekcije. I ja se plašim, Chloe. Kakva tekstura. I kakav ukus. Nema sumnje da je u ovoj rundi pobedio devoječki tim. Dakle, dame i gospodo, 1-0 u korist devojka. Šta će biti dalje? Sljedeći zadatak je da spremite prelepe kokice. Jeste spremni? Da! A jeste vi spremni? Jesmo. Mi počinjemo. Brže otvaraj. Odlično. Uključujem, dodajem ulje, a zatim malo zrna. To je baš dugo. Imam ideju. Sad ću ove mrvice spremiti za par sekundi. Izgleda da radi. Naravno da radi. Oj. Kenny, pozovite neko hitno. Moram da uradim veštačko disanje. Šta to radiš? Podigni me, digni me. Kenny, živ si. Boli, pusti me. Skloni se.
Usput imam ideju. Hajde da spremimo čokoladne kokice. Odlična ideja. Sad ćemo sigurno pobediti. Ti si genije. Znam. Hajde. Treba mi jestiva boja. Lindsay, boja? Dodat ću malo za ukras. Tako je. A sada roze. Molim te. Jo, izvini. Baš mi se svidela ova boja. Malo magije. Wow, kako lepe kokice. Možda i nokte da učinim šarenim. Šta misliš? Ja mislim da moraš da mi pomažeš da spremam, ako hoćeš da pobedimo. Dobro, možda će to nekako pomoći. Marshmallow se topi. To nam treba. Ja znam. Lindsay, pridrži. Odlično. Nije loše ispalo. Pa i najvažnije, lepo serviranje. Wow! Znači vreme za moj Instagram. Loe, skloni se. Stvari su loši. Baš tako, ovako. Da, sad je sve u redu. Ne. Jesi zaboravio šta je bilo prošli put? Moramo nešto smisliti. Šta? Moramo pokvariti njihovo jelo. Samo im treba skrenuti pažnju. Koga da pitam? Tačno možeš mene? Pa da. Samo pamti, ja pričam, a ti ponavljaš. Da, bravo. Idi. Ćao, moji pratilci. Danas ću vam pokazati ovakvu lepotu. Spremila sam to sama. Ćao, Lindsay. Ćao, Ethan. Ćao, Ethan. Šta si zaboravio ovde? Reci joj, imaš veoma lepe oči. Imam veoma lepe oči. Ona, ne ti! Ona ima lepe oči, idiote. Tačnije, ona ima lepe oči. Šta? Moram uraditi sve sam. Tako je. Kenny? Ćao, Chloe, kako si? Šta to radiš ovde? To nije tvoja stvar. Došao sam po Ethana. Ethane? Zapravo oba imate lepe oči. On nije loš, jel da? Šta kažeš? Vreme isteklo. Pobeda je naša. Baci kocku. Vreme za degustaciju. Probat ću prvo jelo dečaka. Lepe kokice sa čokoladnim ukusom. Ovog puta njihovo jelo je odlično. Da, joj, boli, pazi. A sada probajte one. A sada, devojke. Kakav stil, bravo. Ali bitnije ukus nego izgled. Kako ljuto! Jeste htjeli da me ubijete?
sve sipali unutra. Jel me zavitlavate, jel da? A šta ti snimaš? Kloni! Dakle, posle druge runde, rezultat je 1:1. Poslednje i najvažnije jelo će biti... To je pomfrit. Spremit ću ga! Gotovi ste? Hajde, bolje ti spremi to! Vreme krenulo. Čistim krompir. Da. Jesi spreman? Spreman! Idemo onda! Nećemo izgubiti! Dosta! Gotovo! Dovoljno! Kako se sastavili tako ravno? Okej, nebitno. Eto, štapić. Stavi to. Kija! Drži ravno, a ja ću ispeći. Digni ruke. Bravo. Dečaci! Izgleda da je gotovo. O, kako ti se sviđa? Super! Je li kečap spreman? Jeste. Ha? Tako je. Neće smetati malo ljubavi. Ćao, moji pratilci! Pogledajte šta je kod nas. Izvinjavam se. A sad ću to staviti u rernu. A sada sos. Super. Valjda je spremno. I kod nas... Gotovo? 3, 2, 1, stop! Vreme je isteklo, a znači da je vreme za degustaciju. Vaše jelo izgleda super. Bravo, devojke! Svaka čast! Miris je super. Da vidim kakav je ukus. Kako ukusno! Imate sve šanse za pobedu. A sad ću da vidim šta je kod dečaka. Pa, baš neobično. Miris je prijatan. A kakav je ukus? To je prelepo. Dakle, dame i gospodo, vreme je da najavim ko će da dobije novac, a ko više nikad neće ući u ovu kuhinju. Pobedio je tim devojaka! Ovo je bio kulinarski show Super šefa. Uskoro ćemo se ponovo vidjeti. Stavite like i pišite komentare koji tim je po vašem mišljenju zaslužio pobedu. Zapratite naš kanal da ne propustite nove izazove. I uvek pamtite da kuvati može svako. Ćao, čao! Kako je sladak! Eto ti! Sad ću ti ja pokazati! O ne! Moja jadna igračka, jesi li dobro? Ti si kriva za sve! Ne, ti si!
Sad ću ti ja pokazati. A brzo vamo. Da, to mi treba. Trenutak. A evo krova. O, da, bravo. Ne brini, moj slatki Labubu, a mi ćemo napraviti sve sami. Sad ćemo joj pokazati kako se to radi. Dakle, prvi sprat je spreman, evo drugog, a evo trećeg i konačno krov. Ispalo je prelepo. Čak sam se umorila. To izgleda baš jadno. Sad ću ti pokazati kako se to radi. Imat ću najlepšu i najskuplju kućicu za moju igračku. Da, prozor je ispao savršen. Moj Labubu zaslužuje sve najbolje. Tako da će njegova kuća biti zlatna. O da, treba mi što više zlata. I još malo zlata. Wow, kako lepo sjaj. Kako ti se sviđa, Mija? To je zaista lepo. Nema veze, imam i ja ideju. Gdje je moja pernica? Evo je. Pogledajte koliko različitih flomastera imam. Sad ću sama išarati svoju kućicu. Jedan Labubu je spreman, a sad ću nacrtati drugog. Obojit ću svu svoju kuću. O da, lepo da, ali ni to nije sve. Sad ću ukrasiti krov. Treba će mi raznobojne lopke i lepak. Pogledajte, zar to nije prelepo? Izgleda mnogo dobro. Šta misliš, Janice? Jel tako? Pa dobro. Moram nazvati nekog. O, došla mi je genijalna ideja. Mogu ukrasiti svoju kuću zlatnim igračkama. To je 100 puta bolje nego neke jeftine olovke. A još imam ovakva zlatna slova. O da, neka svi znaju ko živi u ovoj kući. Labubu, reci da je naša kuća mnogo lepša. Dajte mi da vidim. O, ko je to? Jesam to ja? O, kako super! Meni se jako sviđa. O, pa to sam ja! Oduševljen sam! Kako je hladno ovdje. Jao, jadan. I ti si se smrzao. Da, veoma hladno. Ne plači. Imam jednu dobru ideju. Stavit ću ti kamin unutra. Ne, pre kamina treba srediti sobu. Da, tako je mnogo bolje. Sad je unutra mnogo prijatna atmosfera. Sedi, uživaj. O, a vruć čaj. Kako lijepo. Moj Labubu je presrećan. Jesi vidjela, Mija? Ne, pa nisam ništa vidjela. Bolje vidi ti. I ja sam napravila svoj kamin. Sad ću ga zapaliti. O da, jao, situacija je izmakla kontroli. Upse, to nisam ja. Šta da radim sad? O, tačno, treba će mi moje pertle. Ovog puta ću sve uraditi drugačije. Gledajte, to baš liči na vatru. Samo što ova vatra uopšte nije opasna. Stavit ću sto i stolice. Sedi, dragi. O, meni se sviđa. Obožavam kolu. Pa to je smešno. Dobro, ja ću nastaviti. Napravit ću bioskop. Sedi, dragi. Uključit ću ti neki film. Wow! To je horor film, plašim se. Strašno mi je. Jao, izgleda da sam trebala da uključim nešto drugo. Dođi ovamo. Da vidimo. Ne to, ne to, ne to. O, da, to je baš ono što mi treba. Uključujem. O, a to mi se već sviđa. To je Labubu. Kako zabavno, super. Hej, skloni se iz našeg bioskopa, ne smeš da gledaš film. Pa dobro, ja ću napraviti svoj film.
Imam ovakav televizor. I daljinski. A zašto ne radi? Tačno! Uradit ću sve malo drugačije, tako će biti mnogo zanimljivije. Treba će mi maramica i lampica. Oho, to je zabavno! Sviđa mi se! Da, i meni se sviđa. Njom, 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 njom. Jau! Jao, kako sam mogla da zaboravim na to? Tebi hitno treba krevet. Ne brini, sad ću sve da sredim. Stavit ću lepu postelinu i to je to. Samo ne to! Ne sviđa mi se! Šta? Ne sviđa ti se? Pa dobro. Da vidimo šta još imam. Ne to. Ne to. O, ovo rozeče savršeno. Da, a baš mi se sviđa. Laku noć. Jadan, kako može da spava tako? Baš mi ga je žao. Ne brini, dragi. Sad ću sve da sredim. Napravit ću za tebe veoma lep i udoban krevet. Sigurna sam da ćeš biti oduševljen. A dakle, isekao sam sunđer. Sad ću ga spojiti i staviti jastup. Eto. Nešto nedostaje. A, tačno. Zaboravila sam na čebe. Mislim da će to odlično odgovarati. Da, a sad ću malo ukrasiti spavaću sobu. Tako je mnogo bolje. Nadam se da ti se sviđa. A šta je kod Janice? Jao, Mija, što me tako gledaš? Dobro, nastavit ću da sređujem kuću. Tu će biti garderoba, a ovde klavir. Dodat ću malo svetla i nekoliko detalja. A zlatni klavir, šta može biti bolje? Sad ću odsvirati nešto. O, garderoba, to je baš dobra ideja. I moj Labubu će imati ormar. Stavit ću ga ovde. Jao, samo što je prazan. A gde da uzmem odeću? Tačno! Mogu je napraviti sama. To uopšte nije teško. Gledajte. Kakva slatka haljina. Napravit ću puno odeće i napuniti ormar. I obavezno treba ogledalo. Pa, jel ti se sviđa? Da, mnogo! Okačit ću ovo na zid. Kao da smo u Parizu, jel da? Da, samo što sam gladan. Hoću da jedem. Šta? Hoćeš da jedeš? O, jadan. Ne brini, a vidi šta imam za tebe. Sad ću ti staviti frižider. O, ne! Unutra se sve pokvarilo. O, ideja! Sad ću brzo da ti napravim kuhinju. Aha, stavit ću nameštaj i to je to. Jao! A police bolje da se ne otvaraju? Šta da radim? A, hrana! Izvoli, dragi, prijatno! Baš ukusno. Šta? Oni nešto jedu? Čekajte, moram da izmerim. Ne, 100 je previše mali. O, a to je prava veličina za mog Labubua. Da, savršeno. Sad ću ukrasiti kuhinju. Odlično. Moja kuhinja je mnogo lepa i skupa. Poslednji dodir i to je to. Uživaj, dragi. Poslužite se, drugarice. I torta je ukusna. Labubu, sav si se isprljao. Ne, to nije dobro. Moraš uvek biti čist i lep. Sad ću napraviti kupatilo za tebe. Tu će biti kada, tvoja slika i sveće. Obožavam da se kupam. Baš mi se sviđa. Da, tako je bolje. Trenutak pažnje i ja imam ideju. Treba će mi ova saksija, a moram izvaditi sve suvišno. O, da.
Pogledaj, to je tako lepo. Moja kada je spremna. Labubu, uživaj. O, i meni se jako sviđa. Kako zabavno. Neverovatno, obe kuće su ispale prelepe. Ako ja se vama više sviđa, napišite svoje mišljenje u komentarima. Jao, kako sam mogla da zaboravim? A Mija vidi, moj Labubu ima tajnu sobu. Što? Neverovatno. Ali neću da zaostajam. Okrećem krov i eto. Jesi vidjela, Janice? Pogledajte šta još imam. To sam sama napravila. Vidi, Labubu. Sad imaš lepu ljuljašku. Hajde sedi, a ja ću da te ljuljam. Baš je zabavno, jel da? Što? Jel tako? Dobro. Onda će moj Labubu imati ceo par za zabavu. Tako je. Gotovo. Janice, hajde već da priznamo da obe imamo divne kućice. Dobro, slažem se. Nećemo se više svađati. Bitno je da su naše igračke zadovoljne. Moram stići da ofarbam kuću. Bravo, Oliver! Odlično si obavio to. Upoznajte kiberpsa. Zove se Oliver. Moj najbolji drug i ljubimac. Kakvo je to kuće? Prvi put vidim. Druže, nemaš dlaka. Identifikacija objekata. Ispred mene pravi pas. Šta radi? Jao, greška. O ne, moj pas Oliver je pao. Druže, kako si? Ne reaguje, ne. Jack, daj da te pomazim. Šta je tamo? Opet je Denis mislio nešto? Moram staviti struju na ogradu da bi ovaj pas Jack nikad ne bi mogao da uđe u naše dvorište. Da, tako je. Izgleda da je između Dana i Phoebe sukob, a vlasnik kiberpsa protiv vlasnika pravog psa. Da vidimo kako će živjeti zajedno. Okačit ću na krov sunčanu bateriju. O ne, Oliver, hvala ti, obožavam te. Kako je lepo imati jakog kiberpsa. Koga treba napuniti? Da, sad se možeš puniti direktno na polju. To je tako cool. Sad će u dvorištu uvek biti energija. Moj vlasnik je najbolji. Također moram staviti satelitsku antenu da bi hvatala signal. Oliver, kako je tamo dole? Je li dobra slika? Ne, mutna je. Okreni još. Okej, sad ću. Kakva je sad slika? Savršena. Nikako ne mogu da otvorim vrata. Olivere, pomozi mi. Laserski vid je aktiviran. Kako moćan zrak. Super. Hvala. Ovdje ću staviti druga vrata. Jača. Da, tako je mnogo bolje. Šta je ovo? Neonska traka. Cool, daj mi to. Odlično, sad ću ukrasiti našu kuću. To će biti mnogo lepo. Wow, ekstra. A sad mi treba par tastatura za upravljanje. Oliver, hajde, pokaži kako se to radi. Wow, to je super. Naša kuća se tačno vidi iz svemira. Pa šta? To je veoma dosadno. Jack, šta si mi doneo? Kako slatko. To je tvoje čebe sa šapama. Šta ćemo napraviti od njega? Tačno. Hajde da ga stavimo na krov. Treba mi samo čebe i spajalica. Odlično. Baci kocku, Jackie. Šta dalje? Došla mi ideja. Hajde da ukrasimo zidovi kobasicom. To je moja omiljena kobasica. Daj. Ne, Jack. Nemoj jesti naši ukrasi. Samo sam probala. Dobro, sad ću sipati pesak ovdje.
Tako je. Sve mora biti ravno. Odlično. Jack, pomozi mi da stavim pločice. Naravno, ovdje jedna pločica. I ovdje jedna. Phoebe, napravili smo tako lepu stazu ka našoj kući. Da, sad je vreme za igranje. Jack, hvataj. Sad ću. Stranac. Tanjir. Uhvatit ću ga. Kod mene, tu. O, Jack, svaka čast. Najbolji si pas. O, znaš šta? Došla mi ideja. Mogu ukrasiti krov ovim tanjirom? Da, odlično. Mnogo mi se sviđa. Tako različite kuće, ali tako lepe. Da vidimo šta će biti dalje. Vlasniku, doneo sam hranu. O, hvala druže. Neću odbiti kokice. Wow, to je baš ukusno. Što? Prazno? Ali nisam se najeo. Oliver, donesi još, molim te. Pitam se šta radi Phoebe sa svojim psom. Okreći se, Jack. Hajde, okreći se. Bravo. Jao, zavrtelo mi se u glavi, ali učinit ću sve zbog slatkiša. Jack, hoćeš da se igraš sa lopticom? Hoćeš? Naravno da hoćeš. Doneo sam još kokica. Stop, primetio sam lopticu. Opasan objekat. Treba ga uništiti. Gotovo. Šta? To bila loptica Jacka? Danny, tvoj robot je uništio našu loptu. Šta, ozbiljno? Nisam ništa video. Ma dajte. To je samo loptica. Oliver, gde je moja hrana? O ne, Oliver se ispraznio. Moram ga spasiti. Hajmo unutra. O, evo prostirke za punjenje. Lezi ovdje i odmaraj se. A ja ću u međuvremenu srediti kućicu iznutra. Baš je prazno ovdje. Počet ću od mojih figurica. Odavno sam ih trebao rasporediti. Cool. A sad ću dodati osvetljenje. Da, ovako izgleda mnogo bolje. Svaka mi čast. Znate šta? Treba što više svetla. Okačit ću još i neonsko osvetljenje. Super ispalo. Ovdje ću staviti fotelju, a tu će biti igrača konzola. Konačno mogu da igram igrice. Ne vidimo šta je kod Phoebe i Jacka. Jack, sad ćemo i mi srediti kuću unutra. Hajde da stavimo tvoje nagrade na police. O, super! Ti si najbolji pas na svetu. Hoćeš nešto ukusno? Izvoli, dragi. To! Hrana! Obožavam to! Hvala, Phoebe! Kako si sladak, Jack! Ova medalja je za tebe. Zauzimaš prvo mesto za slatkoću. A sad ćemo ti napraviti mesto za odmor. Eto, ovdje možeš i da spavaš i da odmaraš. Kako ti se čini? Super! A ovdje ću okačiti kućicu sa tvojom hranom. Hrana će se sama sipati u činiju. A ovdje će biti ventilator. Hajde da ti sredimo nokte. Moraju biti lepi. Dakle, Danny, Phoebe i njihovi ljubimci imaju predivne kućice, jel da? Moja kuća će sigurno biti bolja. Dakle, uzet ću pištolj sa lepkom. I zaletit ću zidovi. Imat ću odličnu kućicu. Imat će 3 sprata. O, da, savršeno. Odlično mi ide. Stavit ću još ovdje. Da, skoro sam završila. Tiffany, vidi. A da li ti možeš tako, jeli? Naravno da mogu. Mogu čak i bolje. Stavit ću krov na svoju kuću. Divno. A sad ću početi da farbam svoju kuću. A tu će biti prozor. Da, divno. A šta je tamo? Ćao, komšinice. O, prestani. Pokvarila si mi šminku. Jel da? Nije postalo gore. Haha. Tiffany, više neću ići kod tebe. Dakle, počet ću da farbam svoju kućicu. Naravno da ću koristiti roze boju. To mi je omiljena boja.
pažljivo, neću nigde da žurim. Da, boja je prelepa. Odlično mi ide. I ja sam skoro završila. Užasna boja. Brat i ja imamo svoju omiljenu boju. A mi volimo ljubičastu boju. Ja neću bojiti svaki deo. Samo ću sipati farbu preko. Da, tako je. Ovako će biti mnogo brže i zgodnije. I ne moram da trošim puno vremena. Wow, devojke, vaše kuće već izgledaju super. Miley, šta ćeš dalje da radiš? Ukrasit ću prozore. Da, tako je. Izgleda mnogo bolje, jel da? Dosadno. A vidi moji prozori. Ljubičasti su. I dodat ću malo ukrasa za svoju kuću. Ova kruna izgleda divno, baš mi se sviđa. A ja imam srce na krovu, baš je slatko. Savršeno. Devojke, svaka vam čast. Idemo dalje. Šta da napravim na prvom spratu? Znam. Tu će biti dnevni boravak. Tu će moj brat primati goste i odmarati. Naravno da ću imati kamin, cveće, knjige, televizor i naravno tepih. Sve će biti ljubičasto. Super! Brat, vidi kakav dnevni boravak sam napravila za tebe. Baš ti lepo stoji. Daj da te slikam. Da vidimo kakva je slika ispala. Wow, prelepa si. To sigurno treba okačiti ovdje. Miley, a šta si ti smislila, jeli? Ogo! Moja barbika će imati sve roze. Ta boja je mnogo lepša nego ljubičasta. Za malo nisam zaboravila na garažu. Moja barbika ima auto. Tiffany, a da li tvoj brat ima to? Ne, ali smislit ću nešto. Moj brat će imati helikopter. To je mnogo bolje od auta. Sad će helikopter stići, a vidi ga. Miley, pazi glavu. Ovo nisam očekivala. Neverovatno. Da, moj brat je najbolja. Wow, auto i helikopter. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Ja ću napraviti kuhinju za moju barbiku. A već sam kupila lepu furnituru. Da, kuhinja će biti prelepa. A ne smem zaboraviti na suđe. A stavit ću ga ovdje. Da, to je preslatko. I ne smem zaboraviti na cveće. Moja barbika mnogo voli cveće. Ali to još nije sve. Kupila sam još puno hrane za moju barbiku. Ona jede samo zdravu hranu i malo slatkiša. A stavit ću sve to u frižider. Da, divno. Baš sam zadovoljna svojom kuhinjom. Prelepo. Tiffany, a šta je kod tebe? Šta? Moja brat je ogladnila i odlučila da spremi sebi doručak. To nije teško. Spremila je jaje na oko. Dodat ću još malo slatkiša. Odlično. Možemo početi da doručkujemo. Prijatno, brat. Jel ti se sviđa? Moja lutka također zna da kuva. Sad ću ti pokazati picu koju je spremila sama. Ajde, Barbiko, moraš jesti malo. Jel ti se sviđa? Super! Idemo dalje. Ostalo je napraviti spavaću sobu. Treba mi roze tepih. A mi ćemo imati plavi tepih. Baš je lep. Pa šta? A vidi kakav krevet ima moja Barbika. To je krevet za kraljice. Krevet moje lutke nije ništa gori. Vidi, baš je lep. Zašto ponavljaš za mnom? Dobro, onda ću staviti ormarić sa odećom i obućom. Šta misliš? Pa šta, vidi šta mi imamo. Moj brat obožava da pleše, tako da u spavaćoj sobi će stalno da svira muzika.
О, да, брат, я задовольна. Kod nas će biti najbolje žurke, jel ti jasno? Što? Imate žurku? Moja Barbika također zna da se zabavlja. Hajmo, pokazat ću ti sobu. Hajde da izaberemo za tebe lepo odelo. O, da, ova haljina je prelepa. Moram i ja smisliti nešto. Miley, hajde zajedno da se igramo. Donela sam lepo odeću. O, hajde. Wow, ova odeća je prelepa. Wow, Tiffany, izgledaš super. O, Miley, a ti si kao lutka. Divno. Devojke, vaša odeća je prelepa. Svaka vam čast. Obe izgledate divno. Imate li šta još da nam pokažete? Wow, to je najbolje što sam ikad vidjela. Tiffany, tako smo lepe. Da, slažem se, Miley.